Cemo, dai, tocca il cemo. Ma dai, se c'è. Ja, još se ljuto prošlogodišnje tekme. To je prošlo tjedne, prošlogodišnje. Prošlo tjedne, kao prošlo tjedna igramo jedno za drugo. A dobro, video neće izaći. Jedan za drugim. Jesi danas sljedeći rok je klik video. A ne tjedan. Ko je? Ne mreš više ni loptu koja stoji po gori. Koja je sad otvora. Vudri! Pisa mi! Udri muški, brate, vidi ovo. Ma ne treba. Ovo je od škica. Tam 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 tam. Ne tamo, ne tamo. Tam tam, Rickard, tam tam. Outplay. Evan, šta će sad napravit, niko ne zna. Doom! To je to, teamwork. Dobri još loše pro. Može bi dala nekog dobiti one, sad ću mi dati još loše. Ovaj ne bi mi skočiti. Kaj to radi? Šta, ne, aha. Aaaa, nije prošlo. Ali ovaj za malo puknuo prema golu. Kak je otišla tam? Ajde, bešite. I'm back. Kakav comeback. No, moj teammate nije nazad. Ajmo, asist. Ne vezi, ovo ne, ako što nije šalje. Pa će ovaj udarit. Ovo će moj kurac i ja isto. O bože, peče. To je to. Ne, to ni to. I ostao sam bez boosta. I još samo onih 10 metara. Bilo je dobro dok je trajalo. Ne, u golu sam. Neočekivano. Točno. Ne. E, sad i trči. Sad znači. Sonic the Hedgehog. To je to. Kaj wow, kaj skill. Ne. Kaj buš, ne znaš ni sam. Kak je... To, sad je vodi. Ajmo. Evo je. To je to. Najslabiji mogući šut, ali je dobar. To je taj... Ne zna koja je... Da vidimo ovo, opa! Ujebo, ovo je... Čekam. A? Za... Ja sam ulazio u gol i sve mi se zablješi prije. Od animacije. Ovo... Pa neka ti je. O, to je to. GG. Easy game. Nisu mogli izdržat protiv nas.